Dobar dan, još jednom s moje strane. Pratite emisiju U ogledalu. Naš gost ovog puta je gospodin Vladimir Kozbašić, mnogo poznatiji kao Pećinku, grupa Taste Rap. Nekada dobar dan, gospodine Kozbašiću. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Ovoga puta, međutim, nećemo pričati o grupi, već o 10. jubilarnim, 10. banatskim šorama. Šta to takmičenje podrazumeva posle ovoliko godina? Da li je preraslo sada to već u neku tradiciju? Pa ako je 10. kod nas se i prva stvar kada se stavi već nešto, već se onako staje prefiks tradicionalno. Ako 10 godina uzastopno se održava svetsko prvenstvo u banatskim šorama u malom mestu u Banatu Tomaševcu, onda zaista možemo da kažemo da ono ima svoje utemeljenje i da je to neka tradicija, jer banatske šore su jedna stara čobanska igra koje su igrali na poljima dok su čuvali, kako bih rekao, stoku, ovce s jedne strane, a s druge strane i militari koji su čuvali granicu su takođe upražnjavali tu igru i ona je jedna od retkih igara koje su ekipne, sačuvane od zaborava i mogu da kažem da predstavljaju ono nematerijalno kulturno dobro. Tako da banatske šore možete da svrstate i u zaštitu kulturne baštine sa jedne strane i u jedan dinamičan, atraktivan sport sa druge strane. I uspeli smo evo za ovih 10 godina i Društvo za očuvanje banatskih šora i sve ove ekipe koje postoje da se na neki način opredelimo da to što radimo, da se vidi, čuje i da podignemo jedan profesionalni nivo. Pričali smo pre nego što su se uključile kamere, vi ste za ovih 10 godina prošli od gledaoca, učesnika pa evo i do organizacije. Kroz koje faze su prolazile banatske šore za ovih 10 godina? Pa imali ste prilike da na raznim televizijama u poslednje vreme vidite i film kojeg smo radili pre 9 godina, nepunih 9 godina, o tome kako je posle prvog svetskog prvenstva su bile 4 ekipe koje su se pojavile, igrale, kada je bio onako zametak svega toga, do toga da sad to postaje internacionalno sa sve kolegama iz Rumunije, do toga da imamo sem tog svetskog prvenstva i mnogo kontrolnih turnira, što bih rekao, tokom cele sezone, a to je i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu, i u Kikindi, i u Pančevu, i u Sakulama, i u Orlovatu, i na Fijakerijadi, u Crepaji i Tomaševcu još jednom se dešavaju susreti naši koji nisu, gde je kruna samo sezone, ovo svetsko prvenstvo, ali gde se takođe razigravaju, igraju se šore po turnirskom sistemu i pokušavamo da sada posle ovih 10 godina aktivnog postojanja se obratimo i Sportskog savezu Srbije, da pokušamo da ga registrujemo kao sport, jer, kažem, prema UNESCO ćemo da idemo kao očuvanje kulturne baštine, nematerijalno dobro, a sa druge strane, da ako smo sport, onda smo sport, pa da uđemo i u taj sistem sportova, ne sa željom da bi kao uzimali neke novce, otprilike za te stvari, za funkcionisanje, nego jednostavno da budemo priznati, jer mislimo da stvar koju radimo i možemo, podigli smo na taj, kako bih rekao, amaterski, igrački nivo, ali sa profesionalnom organizacijom, što je neophodno da bi neki sport funkcionisao. Naravno, evo, pre nekoliko dana je obavljen i žreb za ovu godinu. Kako će izgledati propozicije, kako će uopšte izgledati takmičenje? Ove godine imamo 11 ekipa, obično je između 10 i 14 ekipa na svetskom prvenstvu, zavisno od toga da li su pokupili ledinu ili su se banatske vode digle i moraju da se brane. Ta letina, da li treba da se brani. U jednoj ekipi imamo u subotu, to je sutra već predkvalifikacijski, gde su najmlađe ekipe, najslabije, se sastaju sa svojim suparnicima, parnjacima po grupama, jer odigrava se u dve paralelne grupe, gde ćemo na kraju dana imati pobednika u grupi A i grupi B, koji će se sutra dan, to znači u nedelju od 18 časova, sresti u finalu. Drugoplasirani u grupama će igrati za 3. mesto i to će već u rano popodne krenuti, znači za 7., 5., 3. revijalna utakmica
Pionira iz Tomaševca i onda dolazimo do velikog finala. I ove godine imamo, rekao bih, 4, po znacima navoda, papirnata favorita za osvajanje svetskog prvenstva. Iz grupe A to su Marijevo koje brani laureat svetskog šampiona i Orlovat povratnici na, kako bih rekao, scenu na velika vrata i gledajući njihov kontrolni turnir u Pančevu, koji su pregrmeli smenu generacije, ako tako mogu da kažem, jer kao u svakom sportu vi morate stalno da gajite nove, stariji odlaze, mlađi dolaze i ono što Dule Vujošević radio u Partizanu sve ove godine, to je isto Marijevo radio sa jedne strane, Novi Sad sa druge strane, da je uvek uvodilo mlade, nove, kalilo ih i zato i postoji taj kontinuitet uspeha. To je znači Marijevo i Orlova sa jedne strane, a sa druge strane Čoke, jer Marijevo i Čoke su delovi Tomaševca, samo da vašim gledalcima bude jasnije, a sa druge strane Čoke i Novi Sad. Ali, što kažem, to su papirnati favoriti i samo ovo svetsko fudbalsko prvenstvo nam je pokazalo da danas svi igraju fudbal. Ja mogu da kažem da danas svi igraju i šore i iznenađenja su moguća, a što se mene tiče i poželjna, da se pojavi neki mladi tim koji će malo da tu, po znacima navoda, veliku četvorku prodrma. I da bude interesantnije. Interesantno je generalno, jer igra se sat vremena, propozicije su slične bejsbolu, samo ne postoje 4 nego 2 baze i tu su po 3 sudije, to su linijske sudije, glavni sudija, dosta, kako bih rekao, su pravila definisana na način da ne postoje nedoumice šta, kako, gde. Jedino autoritet sudija je taj koji treba da sprovede pravilo u delo, jer kao i u velikim sportovima, kao što smo vidjeli na svetskom fudbalskom prvenstvu, greške sudija su moguće, ali onda mi se trudimo da tako nešto ne bude kod nas. Za Banatske šore se kaže da su preteča, tako da kažemo, današnjeg bejsbola. Jel vi smatrate da je, pa eto, tako da kažem, teško baviti se Banatskim šorama? I koliko je teško, s obzirom da, eto, od 7, rekli ste, do 77 godina svi mogu da ih treniraju? Pa, 7 do 77 i muški i ženski. Jer mi smo još pre 7-8 godina počeli lagano da uvodimo i devojke u ekipu, zašto da ne, koje se sporadično pojavljuju na našim kontrolnim turnirima, svetskim prvenstvima. I to je sasvim u redu i dobro. Da li je teško baviti se? Ne, nije. Zato što sam taj bavljanje šorama, igranje, treniranje, druženje, u stvari učvršćuje taj neki timski, kolektivni duh. U stvari mi smo jedno dobro društvo, barem mogu da kažem za nas ovdje u Novom Sadu, dobro društvo koje to sve spaja i drži na jednom mestu i nekako naše prijateljstvo igranje šora učvršćuje kao takvo i mislim da slobodni smo i otvoreni za nove drugare koji bi želeli da nam se pridruže, jer svako ovo bavljanje šorama postoji posle toga to popularno treće poluvreme, da li će to biti posle svetskog prvenstva sada koncertom i velikim zabavom u kojoj će se desiti u Tomaševcu, ali kada organizujete taj kontrolni turnir, vaša obaveza je da posle kolege iz drugih ekipa koji su vam došli u goste dobro i ugostite, da napravite jedan, kako bih rekao, veći ručak, da ćete se opet izdružiti, jer nije samo, meni nije bitno ko će pobediti, meni je bitno da smo mi tu, da se, kako se zove, nadmećemo, da se dobro družimo i da nema nekih negativnih stvari između nas koje možda može da se desi glede tenzije, rezultata i važnosti možda na svetskom prvenstvu, jer ne znam, u Banatu se živi. Ti ljudi koji igraju šor, oni žive za to i njima je to veoma važno. Mi dođemo, odigramo, vratimo se kući i ne živimo ga toliko koliko oni koji ga od malih nogu još otprilike igraju kada ih je dede nauče kako se igraju šore. Tako da onda opet kažem, sudija je taj koji treba da strasti drži u sportskom duhu, a onda posle svi zajedno na jedno lepo druženje.
Odakle ćemo sve imati učesnike ove godine? Ove godine imamo učesnike dve novosadske ekipe, znači Novi Sad Second Hand, to je ta naša, kako bih rekao, ova jača ekipa, mlađa ekipa koja se ove godine prvi put pojavljuje i veoma su ne samo entuzijastični, nego i dobri, što su pokazali na ovim kontrolnim turnirima, pogotovo u Novom Sadu i Pančevu, Bećari. Oni su otprilike negde vaših godina, znači mlađi su u odnosu na nas, malo starije veterane. Imamo dve ekipe iz Tomaševca, to je Marijevo i Čoke, imamo Zrenjanince, imamo Kikinđane, imamo Orlovaćane, Sakuljane, Pančevce, Bela Crkva i tako dalje i tako bliže. Dakle, učesnici iz mnogo mesta. Evo da podsjetimo još da u nedelju, dakle, na dan završnih utakmica, biće organizovan prevoz za sve zainteresovane ispred Isidorine gimnazije, tačnije kod parkinga Isidorine gimnazije od 13:30, a ono što je također lepo jeste da muzički deo programa, apsolutno romantična grupa, biće zadužena za to. Da li je i prethodnih godina bilo ovakvih dešavanja? Bilo je, ne na tom nivou tako. Danas, ove godine smo se u organizaciji odlučili da izađemo iz klišeja, da se posle svega toga u samoj sali Doma kulture mesne zajednice dodala pehara uradi, nego smo napravili po znacima navoda garden party, ali to je party koji će se desiti na rukometnom igralištu sa velikom svirkom, sa svim tim elementima koji jedan party na otvorenom može da bi to naše druženje i tu pozitivnu energiju preneli i na same posetioce te manifestacije naše, da ne bude kao oni su se završili, pa su se zatvorili i otišli su na neku slavlje, a nego ostajemo otvoreni da se skupi ne samo ljudi iz Tomaševca, posle da se izdruže sa nama, nego i iz cele regije koji će se pojaviti u subotu i nedelju. Evo, Pećinko, kada kažem Pećinko, to znači da ćemo pričati ipak malo i o muzici, s obzirom da smo se dotakli grupe apsolutno romantično. Da li ste upoznati sa tim šta momci iz benda rade? Ateist rap, šta rade? Pa Ateisti su stalno na nekoj turneji, promotivna turneja povodom izlaska novog albuma Priče starih pokvarenjaka, koji je izdala ustanova Studentski kulturni centar Novi Sad, i stalno su negde na terenu i trče i rade. Iz ove perspektive, kako vi gledate na taj period dok ste bili član grupe? Šta se promenilo od tada u odnosu na sadašnje vreme? Pa nije se nešto puno promenilo nečega, mogu samo da kažem da smo mi uradili najlepšu i najbolju stvar, barem za sebe. Ja sam dobio tih 12 godina bavljenja muzikom su nešto što ne mogu da zamenim ničim i da sam stekao puno prijatelja i prošao sam mnoge stvari i u tim smutnim 90-im sam uvek bio u prilici da na svojevrstan način kažem šta mislim i da pokušamo da svojom muzikom ili nešto utičemo na svest i mišljenje otprilike naše ciljne populacije, a to su mladi ljudi. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gost u televiziji Panon i naravno nadam se da će Banatski šor uskoro i dobiti zvanično status sporta. Pa ja se hvala vam u stvari za to. Da li ćemo dobiti, ja se nadam, ali mi dalje nastavljamo ovim našim tempom i ne zaustavljamo se, jer kažem vam, sada smo naslonjeli što se sporta tiče na bejsbol i Bejsbol savez Vojvodine, koji nam jako puno pomaže u samoj realizaciji svega toga, a mi smo entuzijasti veliki i pozivamo sve da dođu sutra i preksutra, pa neka decu stave na zadnje sedište, neka pecaljke stave u gepek i neka spoje lepo i korisno, jer tu je pored odmah i reka, da se nešto peca, da se druži, vidi, jer zaista svaka naša mesto ima neku jadu. I to treba poštovati i posjetiti, jer tu se otprilike ono najbolje i vidi ono što Vojvodinu čini tako šarolikom, dobrom, punom svega i gde treba nekako da se to zaista doživi lično, da bi se, jer teško mi je da prepričavam nekom, samo otvoren je poziv, Tomaševac je
Ako ne znate gde je, ne bih vam sad objašnjavao, karta je jako blizu, tu je tu kod Ečke, tu je, prođete Orlovac, prođete onaj klimavi most i eto vas tu. Naravno, ko želi pronaći će način da dođe. Pratili ste još jednu emisiju u Ogledalu, dakle čuli ste u naredna 2 dana mi Vojvođani uživat ćemo u Banatskim šorama. Ostanite u televiziji Panonija.